Dobrodošli poštovani gledalci u emisiju Sve o zdravlju televizije 3M. Ono što smo obećali, to ispoštujemo na svakom početku, da kažemo jednu konstataciju, da je zdravlje vrhunska vrednost svake nacije, ali da zdravlje zavisi od mnogo faktora. Na prvom mestu faktor, jedan od važnijih, je čovek. To je taj moment i detalj zbog kojeg smo odlučili da u emisiji Sve o zdravlju pozovemo Marijanu Marjanović. Ako se pitate zašto Marijana Marjanović, pomoćnik aktuelni predsednika opštine UB, objasnit ćemo na samom početku da je ona po opisu posla obavezna da prati više oblasti, među kojima je i zdravstvo. I stvarno, na samom početku da se beskrajno zahvalimo, jer Marijana Marjanović kao važan funkcioner uvek nađe vremena da se odazove pozivu i da učestvuje, zapravo da odgovara na moja pitanja. Marijana, hvala. Druga gošća koju smo najavljivali i na programu televizije 3M je trebala da bude i mi smo rezervisali fotelju, aktuelna direktorka UBskog doma zdravlja Katarina Pantelić. Zašto se nije odazvala? Nemamo povratnu informaciju, ali kako god, mi ćemo, i mislim da imamo na to zaista dosta prava i osnova, da razgovaramo sa Marijanom, kao da je tu još i predstavnik Doma zdravlja, to je doktorka. Da li se slažete? Da, svakako. Marijana, vašim dolaskom čini mi se, a i pre nego što ste stupili na ovu važnu funkciju, vi ste obavljali jednu drugu, bili ste zamenik predsednika opštine, bili ste u upravnom odboru UBskog doma zdravlja, dosta ste radili i na pisanju statuta i na drugim važnim dokumentima. Međutim, dolaskom na funkciju pomoćnika i preuzimanjem obaveze oko zdravstva, čini mi se da ste se suočili sa brojnim turbulentnim situacijama. Jeste, situacija... Koje su, ja se samo izvinjavam na samom početku, izazvala je burna reagovanje i u javnosti, UB je mala sredina, sve se zna i često dolaze i ovde sa pitanjima, pretpostavljam da i vi to doživljavate. Da, doživljavam svakako i na poslu i kod kuće, što ja kažem, za mojih 52 godine ja to nisam doživjela. Naime, sa svim budžetskim korisnicima, dok sam ja bila za to vreme na vlasti 2006. do 2008. uvek smo imali dobru saradnju sa svim direktorima i ustanova i javnih preduzeća. Međutim, dolaskom gospođe Katarine Pantelić je nemoguća komunikacija. Mi ne možemo da funkcionišemo normalno. Mislim, jedna je priča s te strane, druga je priča s druge strane naše i mislim da je naša priča prava priča. Ja sam zaista iz tih razloga i pozvala aktuelnu direktorku Pantelić da dođe, da prosto javnosti kažemo, jer sve što se priča ima neku drugu dimenziju, neko doda, neko oduzme, ali da se čuje i njena istina, nažalost nije prihvatila. Ali pre nego što pređemo na aktuelna dešavanja, Marijana, vi ste u vreme njenog imenovanja bili opozicija i javno ste ukazivali na neke, a mogu da kažem, greške, o njima ćemo svakako i govoriti, ali mnogo pre imenovanja u zdravstvu se dešavalo nešto što je isto na sličan način izazivalo buru u javnosti. Krenulo je kada je došlo do ideje spajanja sa Lajkovcem. Vi ste se usprotivili i uspeli ste u tome, prosto nekoliko rečenica. Pa da, ideja je bila od gospođe Pantelić da spoji dva doma zdravlja, što je po tadašnjem zakonu i mreži ustanova zdravstvene zaštite potpuno nikakve veze jedno s drugim nije imalo, nemoguće, jer je u toku bilo odvajanje zdravstvenih ustanova iz Kolubarskog okruga i zdravstvenog centra Valjevo. UB se izdvojio mnogo ranije i nije bio u sastavu, međutim, nemoguće je to bilo izvesti, inicijativa je krenula.
Mi smo normalno, po zakonu i zakonskim osnovima, pisali prigovore i dobro znate, ispratili ste i vi, bila je tribina. To je bilo nemoguće izvesti, jer se išlo na razdvajanje zdravstvenih ustanova. Jedino gde je bilo moguće to uraditi, to su jug i istok Srbije, gde je mali broj stanovnika i gde je to moglo. Mislim da je to bila lična ideja gospođe Pantelić i sva sreća da smo to uspeli da sprečimo, jer postojala mogućnost sa vezama u Ministarstvu zdravlja da se to čak i odradi, ali mislim da je i lampica u Ministarstvu zdravlja uradila dobro, da je zasvetlala i da je rekla ne, to nikako ne smemo dozvoliti, te je tako Ubski dom zdravlja ostao na Ubu i sva sreća što se nije spojio sa Lajkovcem. Ja moram da javno prokomentarišemo konstataciju tadašnjih predstavnika aktualne vlasti da je to njihova bila greška, neoprostiva, ali prosto morali su da žive sa njim. Međutim, Katarina je ponovo postavljena. Samo opet ukratko, vi ste tada na zasedanju Ubskog parlamenta iznosili neke važne činjenice koje tadašnja vlast nije razumela, nije zapravo usvojila. Čak ste, ja sam to i objavila, rekli da je Katarina Pantelić neustavno postavljena, da je ona specijalizant, jel tako, socijalne medicine, što nije po zakonu, jer UB ne može da ima, jel tako, tu specijalnost. Nema prava. I da su uslovi konkursa menjani u toku samog procesa. Da li ste ostali pri tome? I dalje stojim, da, zato što je to prekršen zakon očigledno, jer vi ako raspišete konkurs i u toku trajanja konkursa vi menjate uslove konkursa, to nije dozvoljeno ni jednim zakonom, niti je u skladu sa bilo kojim zakonom. Ja i dalje stojim iza toga i to stoji. Međutim, upravni odbor nikako da stigne da to vrati ponovo na dnevni red, jer to je ona pravna činjenica koja se već desila. Šta se sad dešava, vi znači morate da proglasite tu odluku upravnog odbora o njenom prijemu nelegitimnom, jer ona nije imala pravo da konkuriše i što je, nažalost, najveća greška, s njom je napravljen ugovor na neodređeno vreme, a u samom konkursu se traži direktor koji se prima na mandatni period od 4 godine, jer nijedan izuzetan slučaj, ako konkuriše radnik koji je u domu zdravlja, on znači ima radno mesto u domu zdravlja, pa je izabran za direktora. Ovako, ako vam dolazi čovjek sa strane, mandatni period od 4 godine, direktor ne može biti zaposlen na neodređeno vreme. Ali, sada sledi jedno pitanje. Vi ste već skoro 6 meseci na vlasti. Sve ste to zapažali. Suočili ste se sa brojnim problemima na toj relaciji. Zašto to niste samo primenili? Znači, dom zdravlja nema legalnog Nema legalno izabranog direktora i procedura... I samo po tom osnovu vi možete da reagujete. Može, ali procedura je krenula prema ministarstvu, ali međutim, pošto je bilo formiranje vlasti na republičkom nivou i još uvek nisu imenovani svi državni sekretari, ne zna se šta će se menjati, čeka se ipak zvanično, možemo mi to da potegnemo, da bi izbegli i sud i sve, ipak je najbolje da to stigne iz nadležnog ministarstva, da to nije u skladu sa zakonom, onda imate čistu situaciju, a mislim da to i gospođa Pantelić vrlo dobro zna, tako da nelegalno stoji i dalje, ali ja mislim da za neki izvestan period će stići i to mišljenje da to nije u skladu sa zakonom. I još pre nego što krenemo na konkretan razlog našeg susreta i ove emisije, juče su bile Vrači, je li tako, Lekarska slava, da li ste bili na slavi? Ne, nisam bila, nisam ni pozvana, ja sam juče imala druge obaveze u Valjevu, je bila javna rasprava master plana razvoja ruralnog turizma i održivog razvoja, tako da, mislim, ja ne idem nigde gde nisam pozvana, prema tome, mislim da nisam ništa propustila. Da ste Marijana znali da ćete se suočiti sa svim ovim teškoćama, koje traju, Boga mi, traju od maja meseca, od početka vašeg mandata, da li bi možda bili rigorozni u rešavanju ovog pitanja? Pa nešto se tiče nas, kao lokalne samouprave, mi rešavamo u što bržem roku. Međutim, kad postoje neki predmeti koji su vezani za više instance, onda je to neka procedura koja traži vreme. Da, razumela sam. Ja sam gledaocima da objasnim. Sad, pre početka emisije, ja sam pozvala gledaoce da zapravo obavestila ko gostuje u emisiji Sve o zdravlju i ponudila sam priliku da postavljaju pitanje. Hvala vam svima koji ste to uradili. Brojna su pitanja, o tome ćemo opet malo kasnije, ali kada smo već kod Slave Vrači, jedno od pitanja, ja sam ga zapisala da je Ubski dom zdravlja slavu obeležio uz muziku koja je, citiram, traštala sve do 18 sati, pa su se pacijenti na hitnom odeljenju
i iz okruženja prolaznici čudom čudili. Da li ste... Ja mislim, stvarno na takvo dešavanje nemam komentar. Ipak je dom zdravlja ustanova u koju dolaze bolesnici, nikako ne dolaze zdravi ljudi i mislim ako je trebala da bude muzika, da je moglo to da se uradi van prostorija doma zdravlja. Zna se gde je slava, žito, kolač i sveća. Sveštenici su mogli to da obave u domu zdravlja i to je normalno, ali takvo treštenje muzike, jer su mene ljudi zvali sinoć i rekli šta je ovo, je Upski dom zdravlja postao kafana. Mislim, stvarno više nemam komentar na to ponašanje. Dobro. Idemo, znači, na suštinu današnje emisije. Marijana, Dom zdravlja je budžetski korisnik, pritom od dve ili koliko godina lokalne samouprave su preuzele osnivačka prava, je li tako? Od 2005. I zna se ko je ko i šta je šta. Lokalna samouprava, opština UB, koliko ja znam i koliko pratimo preko biltena i u čestim kontaktima u emisijama, prati sve ono šta piše u stavkama koje su opredeljene. Međutim, u javnosti se čuje, opet da kažem da je tu direktorka, ona bi to objasnila zbog čega to iz Doma zdravlja se emituje neka druga atmosfera. Pa ne, vi imate budžetske korisnike koji dostavljaju svoje financijske planove i programe i po financijskim planovima i programima se vrši prebacivanje sredstava. Ali, nažalost, mi imamo slučaj da je u Domu zdravlja 4 puta menjan financijski plan, jer čim signaliziramo iz lokalne samouprave, odeljenje za budžet signalizira da je neka pozicija u minusu, tog momenta se menja financijski plan. Što to znači pozicija u minusu? Znači nenamensko trošenje para? Nenamensko trošenje para, jer vi kad date... Pa nije, po zakonu o budžetskom sistemu, to je nenamensko trošenje para koje sa sobom nosi krivičnu odgovornost. Jer vi na poziciji, recimo, 426 imate 1.000.000 dinara, vi povučete 1.200.000, vi ste faktički 200.000 potrošili nenamenski. Tog momenta kad vi to uradite na odeljenje za budžet, šalje opomenu i kaže nije vam u skladu finansijski plan i program i odeljenje za budžet koje kontroliše sve budžetske korisnike, tog momenta ne može da pusti ta sredstva koja su opredeljena dok se ne promeni finansijski plan. Jedini problem smo imali sa Domom zdravlja za sve ovo vreme od maja meseca, jer ja kažem finansijski plan se jedan čak u 2 dana, mislim pod istim datumom, 3. i 4. izmena brzom brzinom, mislim da to nije bilo ono pravi finansijski plan da bude smišljen, nego kad se desi jer se novac, znate oni su na 4, 6, 3 i nije bilo po pozicijama koja je pozicija materijalni troškovi i ostalo, nego se prebace njima sredstva, po finansijskom planu oni to sami prebacuju kako hoće, međutim i tu se desilo da je došlo do minusa. I šta se dalje dešava? Šta se dešava? Onda se dešava dalje da kreće priča kako opština ne prebacuje novac. Međutim, i to je jako zanimljivo. Jeste, opština redovno prebacuje novac. O tome već pričaju svi, pacijenti najupućeniji. Pa pacijenti čuju priču od direktora Doma zdravlja. Niko od pacijenata nije došao u opštinu da kaže da li vi plaćate. Ja sam tu i ponela sve papire i analitiku i koliko je novca. I da, vrlo bitno šta treba da kaže. Mi smo vlast preuzeli kraje maja, a obično se zna da kakav je procenat punjenja budžeta, toliko može da se prebaci i budžetskim korisnicima. Međutim, do kraja maja punjenje budžeta je bilo 33%, Dom zdravlja je povukao 58%, za taj iznos, znači 25% su oni povukli više sredstava od procenta punjenja budžeta, a to su trpeli neki drugi korisnici, škole i ostali. A ko je sad odgovoran za to? E pa to pitajte prethodnu vlast, jer oni nisu smeli da dozvole. Nikad po zakonu o budžetskom sistemu ne možete koliki je procenat punjenja budžeta, toliki moraju da budu i rashodi. Što je došlo do razlike, u budžetu se izbalansira ovaj procenat, međutim, vjerovatno, trpe drugi budžetski korisnici. Ne dobiju oni svoj deo određenih sredstava. Tako da je Dom zdravlja... Imali to odgovornosti? Pa ima, ali mislim, to je bilo i prošlo. Međutim, ne može da se kaže da nema sredstava, novac je redovno prebacivan. Ja znam samo da je načelnik za budžet, videći prvu minusnu poziciju, obavestio Dom zdravlja i upravni odbor i direktora da podhitno mora da se menja finansijski plan i program, jer rashodi nisu u skladu sa finansijskim planom. Načelnik za budžet je odradio dopis i tu se desila situacija da je direktorka bila obaveštena da je dobila tekuću budžetsku rezervu od 2 miliona,
koju mi nismo kao hteli da knjižimo. Međutim, zna se procedura tekuće budžetske rezerve, to rešenje nikad nije izvršeno, prethodna vlast je obećala i donijela zaključak na veću. Međutim, vi u momentu, ako imate novca na svom računu, po budžetu, ne možete povlačiti tekuću budžetsku rezervu, jer vi imate 16,5 miliona opredeljenih za dom zdravlja. Međutim, glavni problem je nastao oko tekuće budžetske rezerve, direktorka nije htela da prizna, nego na svojih 16,5 miliona je tražila i ta 2 miliona koja joj nisu pripadala, onda je napala dopisu, mislim da opštinski službenici gube dokumenta, što nije tačno. Rešenja o tekućoj budžetskoj rezervi se rade za svaku godinu, u svesci, kroz pisarnicu sprovedena, gde se videlo da rešenje o tekućoj budžetskoj rezervi nije isplaćeno. Ali u momentu novac iz Doma zdravlja je tražen za vanredne situacije, kako je napisala direktorka, zbog vremenskih nepogoda, da joj se dodeli iz budžetske rezerve 2.741.000, jer navodno papire o budžetskoj rezervi Doma zdravlja smo pogubili mi u opštinskoj upravi, što nikako ne može da bude tačno. A onda smo mi prebacili... Čime to dokazuje ona? Ima li to ili prosto... Ne, pa mislim, to je dopis koji nema dokaza. A taj način isporenja i komunikacije sa osnivačem? Nikad na takav način i sa jednim budžetskim korisnikom nismo. Novac je prebačen, međutim, pošto su ovde vremenske nepogode i tekuće budžetske rezerve, mislim, prebačen je novac iz njenih sredstava koja su pripadala Domu zdravlja, ali, nažalost, ta sredstva nisu prebačena za vremenske nepogode, nego su se podelile jubilarne nagrade. Sad vi meni kažite da su jubilarne nagrade elementarna nepogoda. Mislim, to treba da kaže pacijentima, a ne da kaže da opština ne prebacuje pare. Ja sam donela analitiku ovde gde se vidi da se sve plaća. E sad, Marijana, vi imate i tu povratnu dokumentaciju. Znači, sve što ona uradi je vidljivo, sve što vi uradite je vidljivo. Prema tome, otkud potreba da se to na drugi način formuliše, kada na kraju završi kao... Pa ne, verovatno da pacijenti ne znaju. Normalno, pacijent je došao iz određenih problema u dom zdravlja, on ne zna. Jednostavno je priča, opština ne prebacuje sredstva. Opština prebacuje sredstva. I to nikako ne može da bude istina. Da. I redovno ih prebacuje. Ja, mislim, ne znam da li pacijenti znaju da je, recimo, mesečno plaćanje specijalista, sve zavisi kako koji mesec, 528.000, 526.000. To su lepe pare, da još zadržimo se na specijalistima. Znamo da domovi zdravstvene ustanove u malim sredinama, kao što je Upski dom zdravlja, se formira prema broju, jel tako, stanovnika, zna se šta je propisano, šta je normativ, koje specijalnosti treba i mora da ima, a koje ne može jer mora da se pacijent uputi u Valjevsku bolnicu, sticajem okolnosti geografski i ostalo. Odakle toliki broj specijalista? I do sada su dolazili? Jesu, ali nikad se do sada, dok je bila prethodna direktorka gospođa Nada Đurović, ona je lekare specijaliste plaćala iz sopstvenih prihoda. Jer lekari... Zapravo Dom zdravlja ima svoje prihode? Ima sopstvene prihode u koje mi nemamo uvid. Mi imamo uvid samo u naša budžetska sredstva koja se prebacuju u sopstvene prihode. Samo naše gledalce, Marijana, da podsjetimo, to su vozačke dozvole, to je participacija. Lekarska uverenja za posao. Lekarska jeste uverenja i to nisu male stavke. Nisu male stavke, ali mi to ne ulazimo. Međutim, drastično se povećao broj specijalista i plaćanja iz budžeta. A doslovce je u zakonu da se ti specijalisti plaćaju iz sopstvenih prihoda. Ali na stranu to, imaju sopstvene prihode, verovatno će doći i kontrola koja će kontrolisati kako oni troše svoje sopstvene prihode, jer mi nemamo i ne smemo da vršimo kontrolu. A to, ja mislim da se ta činjenica vrlo dobro zna, i onda je sistem povuci iz budžeta što više para, a ja ću s mojim parama da radim šta ja hoću. Tako da, mi smo skoro imali razgovore sa svim budžetskim korisnicima. I upravo je to moje sledeće pitanje. Posebno je odjeknulo, da ne kažem kao bomba, čini mi se da još niste ni završili, ili koji minut posle, celokupna javnost je bila upućena. Ja kao novinar nisam mogla tako brzo, čula sam od ljudi koji nemaju veze sa zdravstvom i vlašću. Ko to tako brzo prenosi informacije? Pa nebitno je ko, bitno je da taj ko prenosi informacije prenese tačne informacije. I dobro je što ste to rekli, zato ste vi ovde i zato je trebala tu da bude direktorka. Obavili smo razgovore sa svim budžetskim korisnicima. Da, iz dva ugla čujemo. Da, i sa svim direktorima
srednje škola, osnovni škola, svim budžetskim korisnicima, direkcijom, ustanovom za kulturu obdaništem, stupio je novi zakon u budžetskom sistemu i novi memorandum koji isključivo kaže da se plate zamrzavaju na avgust mesec 2012. plus 5% puta 12 i to je okvir plata. Smanjuje se konto četvorka, troškovi, petica, investicije. Znači štednja, štednja, štednja. Svi su ljudi prihvatili, znaju, odradit će, znači nema prijema nove radne snage, nema ništa, uklapamo se, štednja. Svi su to normalno prihvatili, međutim, ponovo je problem sa direktorkom doma zdravlja. Ja mislim, ne znam, plus oni plate primaju iz republičkog budžeta. Oni svoje plate imaju, mi smo lepo objasnili da četvorka mora da se smanji, da finansijski... Šta je četvorka? Četvorka, to su vam troškovi grejanje, struja, troškovi prevoza na posao, usluge po ugovoru, popravke, tekuće održavanje, tako da ima tu. Svi troškovi malo da ne se knjiže na četvorku. I tu smo mi s direktorkom već... Svađa je bila, ali nismo mi ti koji pravimo budžet, mi samo sprovodimo smernice koje je Ministarstvo financije, Republička vlada. Mislim da vam se omakla reč svađa. Zbog čega? Ko je potencirao? Šta je to ona tražila što nije... Pa uporno ta 2 miliona tekuće budžetske rezerve i tu nikako nismo mogli da se raspravimo, da rešenja nema, jer smo mi doneli komplet dokumentaciju i o prebacivanju sredstava i onda sam ja u tom razgovoru, mislim, žao mi je što nije došla, da pričamo otvoreno. I juče je obelodanjena informacija u Domu zdravlja, 4 miliona da duguje opština. Pa ne duguje opština, 16,5 miliona je opredeljeno za Dom zdravlja, 500 hiljada za zdravstveni centar i kako se puni budžet, tako idu sredstva. Ako se bude napunio budžet 100%, oni će dobiti 16,5 miliona, ako se bude napunio 80%, znači 80% puta 16,5. Ne duguje budžet nikom ništa. Čak se to i plaća. Ali kažem, glavni problem je te tekuće budžetske rezerve koji ne stoji. Ali ne možemo mi ići po ubu, udarati u doboš i bubanj i po pacijentima koji meni dolaze kući i kažu da ja ne dam pare. Ja pare nisam donela od svoje kuće. Pare budžeta opštine UPS se troše namenski. Čim počnu da se troše nenamenski, odeljenje za budžet mora da reaguje zbog odgovornosti i predsednika opštine i odeljenja za budžet. Znači, vi ste notirali da se to nenamenski sredstva troše u Domu zdravlja i zato ste reagovali. Ja bih volela, pre nego što još malo se zadržimo na toj situaciji, samo da objasnim gledalcima da su stigla brojna pitanja, zbog čega se zaista iskreno zahvaljujem. Svi nekako stidljivo postavljaju pitanja, ali da ja pitam, naravno, rado bih to uradila i obavezna sam da pročitam. Iznose primedbu da su njenim dolaskom, da je smanjena čekaonica recimo, da je nemaju pacijenti mesta gde da sednu, zašto se sužava prostor čekaonice ugradnjom šaltera koji je znatno veći i opet nema mesta za pacijente. U Domu zdravlja je napeta situacija, to pitanje sam podvukla. Krečeno, iako je prethodna direktorka 2 ili 3 meseca pre njenog imenovanja već to odradila, promenjeni su dozeri koji su tek bili ugrađeni, koji su sada su neprimereni, ovi su bačeni, i to citiram, i tako. Pa... Ja se samo izvinjavam, Marijana, imalo je jedno pitanje, da... odnos prema zaposlenima, posebno prema starijim kolegama, je neprimeren. Jedna mi je medicinska sestra zamolila me da prokomentarišem da joj se često obraća sa baba kada ćeš ići u penziju. Da li je do vas dopiru takve informacije? Sve ja to imam napismeno, mislim, ali ja to nisam htela ni da koristim u razgovoru sa direktorkom. Ja sam prosto obavezna, to su gledalci pitali, u redu. I ja bih, kažem, rado to sve... Mislim, sve to stoji i kod mene u evidenciji, ljudi se žale pismeno i na taj odnos. Ja sam rekla, ja ne mogu da dozvolim sebi da osnovno domaće vaspitanje i kulturu obraćanja zaposlenih nekom u tim godinama, jednostavno mogu da je optuže za mobing, jer to se očigledno dešava. Ne možete vi nekom reći da je baba, bez obzira i ako je baba. Da. To nije ništa ružno.
ali on je za vas zaposlen i vi njemu morate da se obraćate sa poslovanjem, sa poštovanjem, pardon. Da. Drugo, što se tiče doma zdravlja, krečenja, tu je bilo donacija, nije donacija, evo sad se pojavio i račun, krečeno je u aprilu, račun je stigao u novembru, sad nam je stigao račun na krečenje. Kako to regulišete? Pa nikako, sad stoji jer ne znamo šta se dešava i onda kaže opština ne prebacuje pare, pa kako možemo da prebacimo pare kad račun iz aprila stigne u novembru? Ako se priča, nek se ne priča jednostrano, ne opština, neka se to dostavlja na vreme i nikakav problem nije. To što se tiče rušenja doma zdravlja, krenulo se. E da, ima naš pitanje načelnik izmeštanja medicine rada, da, i tumbanja raznoraznih kancelarija, pa pacijenti ne mogu da pronađu, ne mogu tačno da nađem pitanje. Pa ne, da li to osnivač sve zapravo zna? Da li mora da zna ili je to prepušteno? Pa ja recimo koja sam zadužena za zdravstvo ne znam. Mm-hmm. Jer dolaze ljudi, okreću telefon i kaže eno ruši se stari ATD. Da. Pošaljemo načelnicu za građevinske poslove i urbanizam jer ne možete to tek tako srušiti. Tu je nekad bio rengen, tu je zona zračenja. Ne možete, nije to kuća šupa, uzmete čekić i polupate. Postoji procedura za koju mora da se izdejstvuju dozvole. Drugo, javna nabavka za to nije odobrena. Veće je bilo odobrena javna nabavka i za nabavku još jednog saniteta, i za nabavku Dačije Logana, EKG, ima spisak od nekih 10 stavki. Odobreno je sve što se tiče stanja zdravlja građana opštine UP, to je odobreno. Sa čija je to ideja? Trenutno se s tim radovima stalo, jer ne možete, nije to vaša kuća da vi možete da radite kad vam padne na pamet. Postoji osnivač koji treba da se pita i koji to treba da odobri. Tako da mnogo pritužbi ima na njen rad, stižu svakodnevno. Ali sad, ja zaista moram da budem krajnje iskrena, skoro zapravo većina onih koji su postavljali pitanja, postavljaju i vama kao aktuelnoj vlasti pitanje, zašto ništa ne preduzimate? Prethodni su vrlo brzo to reagovali i završili. Promenili su ljude i stavili svoj tim. Ne, pa smo pustili određeni period da prođe, da ne bude da smo mi sad hteli da smenimo sve one koje je dovela prethodna vlast. Misleći da će gospođa direktorka da sedne, da se dogovaramo, kao svi drugi budžet. Mislim, mi niti ubijamo, niti ujedamo, mi smo normalni ljudi za komunikaciju svakodnevno. Ja kao zadužena za zdravstvo, mene, gospođa direktorka, nikad nije ni okrenula telefon. Koliko ste puta bili na sastanku? Na sastanku gde? U domu zdravlja. Nikad. Pa kako kontrolišete zdravstvo? Pa kontrolišem kroz papire. Za mene su, samo, meni su papiri dovoljni. Ne moram ja da gledam direktora da bih znala šta se radi. Jednostavno, papiri su tu, odeljenje za budžet koje to kontroliše. A da li nekad baš prošetate Marijanu do doma zdravlja, pogledate šta se to... Ne, za divno čudo da kucnem u drvo i nemam ni potrebe da idem u dom zdravlja. Možda bi neki voleli da me vide tamo, ali... Ne, nisam mislila na vi. Da, mislila sam... Ne, nepozvana ne idem nigde. Stvarno, jer kad smo jednog dana odneli klimu u Pambukovicu, gde je bila strašna vrućina letos, znam da je doktorka iz Pambukovice imala jako velike probleme. Mislim, ja da se spuštam na taj nivo, tu nema ništa lično. Ja ovde obavljam posao gde mi je zdravstvo u resoru i nikad ni prema kom nisam nešto lično osjećala. Ja mogu možda nekog i da ne volim i ne, ali to se u mom obraćanju i u mom radu ne osjeća nikad. Za mene su svi direktori javnih preduzeća ustanova isti i sa svima isti pristup. Meni je žao, poštovani gledalci, što direktorka Katarina Pantelić nije ovde danas sa nama, a ja bih joj postavila jedno lično pitanje. Zašto, recimo, televizija 3M nije pozvana da proprati dešavanje koje juče bilo tako kako je bilo? To je lekarska slava, svejedno, svojevremeno je izjavljivano da ona ima svoje medije. Da li se vi, Marijana, tako deklarišete prema medijima? Ko su vaši mediji? Nemam ja svoje medije, a vi verovatno ste kolateralna šteta jer sam ja kod vas često na televiziji. Pa verovatno su neki umislili da ste vi moja televizija. Verovatno. Ne znam. Za mene su svi isti. Dobro. Znači, i to smo prokomentarisali. Marijana, brzo će kraj godine ove poslovne da se zaokruži. Kako ćete se izboriti sa domom zdravlja? Pa ne znam, vidjet ćemo. Da li ste nekad pomislili da ćete naići na ovu prepreku? Da, ovo je bezazlena prepreka, ali se ispostavilo. Ubije mala varoš, opet da ponovim, sve se zna. Pa ne, ali znate, vi od ničega napravite problema, problema uopšte nema. Iz kojih to razloga ne znam, ali ja znam da je zbor radnih ljudi bio u domu zdravlja u petak.
to sam čak i direktorki na razgovoru podvukla, da je UB jako mali i da ne mora da izađe slika u novinama da bi mi znali gde je ko bio i šta se radi. Normalno, mislim, bilo je opet opština ne prebacuje pare, čak je dizala ljude i na štrajk, što nikakvog razloga nema. Ponovo ide priča da će ona doktorima da smanji platu 20%, na šta nema pravo, ne, ja moram doktorima sad koji vjerojatno će gledati ovu emisiju da kažem. Oni svoj lični dohodak, svoju platu primaju preko fonda, odnosno iz budžeta Republike Srbije. Njihova plata ostaje. Što se tiče specijalista, specijalisti se plaćaju i sopstvenih prihoda, u ovom slučaju specijaliste plaća lokalna samouprava. Prema tome, nikakve veze lekara i medicinskog i nemedicinskog osoblja nemaju sa platama specijalista. Mislim, tu dolazi do dezinformacija i mislim da to nije nikako ne može da bude u redu od strane direktorke, da širi dezinformacije, da će doktorima smanjiti plate, jer opština ne prebacuje novac. Opština prebacuje novac. To sam i rekla u razgovoru s njom. Što se dešava da mi imamo dva ginekologa? Jedan je stalno zaposlen, drugi dolazi na ugovor. Nema potrebe. Drugo, imamo radiologa, specijalistu koji mnogi domovi zdravlja u manjim sredinama nemaju, dovodi se specijalista nuklearne medicine. Niko ne spori iz lokalne samouprave dolazak specijalista, ali nemojte duplirati, dovedite specijaliste kojih nema. Tu je već ono trošenje, jer pojedini doktori se plaćaju 6.000, pojedini doktori 10.000, ja ne znam. U pripremi smo videli da se lekar... 5.000 recimo psihologa koji radi u komisiji za lekarsko uverenje i za posao, za vozački ispit, 5.000 ima zubni tehničar iz Valjeva. Pa mislim, mi imamo zubnih tehničara, imamo stomatologiju koja treba tržišno. Specijalista iz Valjeva, ortodont, ne znam tačno, verovatno nešto oko dečijih proteza, 10.000, svi ostali lekari 6.000 po dolasku. Ja mislim da to pacijenti ne znaju. Znači, svi su lekari 6.000 po dolasku, pa sad vi izračunajte, to izađe mesečno 500 i nešto hiljada, da se stavi puta 12 meseci, to je znači 6 miliona. Marijana, samo na kratko, upravo mi iz tehnike javljaju da je stigao odgovor direktorke Katarine Pantelić na moj poziv. Na brzu brzinu smo ga pročitali. Marijana, šta kažete? Pa nemam komentar. Mislim, ako smo do obaveza, ja sam imala obaveze, danas dolazi i Comtrade, danas se otvara kancelarija za socijalne slučajeve, toliko je obaveza, našla sam sat vremena. Za nekog ko hoće, uvek nađe vreme. Nego možda danas Patarice posle slave, pa... Aha, i ništa, ja još da samo prokomentarišem, izneta je primedba da ja u pozivu nisam čestitala slavu, ja zaista nisam to uradila, čestitala sam ljudima koji su me pozvali na slavu, a to je poslovodstvo Valjevske bolnice. UPSKI dom zdravlja, još jednom da kažem, i direktorka mene nisu pozvali, prema tome za mene je bio juče radni dan sa previše događaja koje smo morali pokriti. Naravno, u odgovoru Marijana tu piše zapravo zapažanje da je ona poslovala pozitivno za ovaj period, iznala je da nema baš najbolju saradnju, ali da se ona bori. Kako to komentarišete? Pa ja ne znam s kim se bori, verovatno sama sa sobom, jer ja se ne borim ni sa kim, ja sa budžetskim korisnicima razgovaram normalno i ono što sam rekla Panoviću još jednom, da smo mi do današnjeg dana prebacili domu zdravlja 9 miliona 608 hiljada, gde se vidi svi građani, svi koji su nezadovoljni mogu da dođu u opštinu, dobit će komplet analitiku, da su tu plaćeni svi, ima 4 leasinga za vozila i sanitetski materijali, popravke, tekuće, održavanje, čak i plata pravnice je bila na budžetu opštine UB. Sve se vidi, sve je u papirima, ne morate nekog da vidite da bi znali. Jeste još samo jedan kratak komentar Marijana, lično televiziji 3M i meni kao glavnom i odgovornom uredniku je zamerila direktorka zbog osvrta, zbog mog komentara medicinskog sela, da ja samo pojasnim gledaocima, moj komentar je bio zato što je celo leto Dom zdravlja naplaćivao usluge pacijentima, posebno deci i trudnicama, a posle toga sledi medicinsko selo pod geslom da se pregledaju osobe i oni koji nemaju overenu knjižicu.
to je ipak apsurd. Da li se slažete sa mnom? Slažem se, jer ako besplatnu zdravstvenu zaštitu imaju trudnice i deca do 18 godina, zašto se to onda u domu zdravlja naplaćivalo, a u medicinskom selu dođite, pregledat ćemo vas sve. U čemu je razlika između medicinskog sela i doma zdravlja kad se to moglo raditi i po zakonu je bilo obavezno da besplatnu zdravstvenu zaštitu imaju deca do 18 godina i trudnice, jer su se meni u tom periodu čak i trudnice neke žalile da stvarno nije u redu. Evo, poštovani gledalci, da je direktorka malo ranije pre snimanja ove emisije odgovorila ili da je možda imala malo više hrabrosti pa došla, ova emisija bi malo drugačije izgledala, naši gledalci, i ona stručna javnost i ova obična, da kažemo po znacima navoda, bi saznala i njenu istinu i ne bi se na ovaj način komuniciralo na koji ipak ona insistira. Hvala vam puno, vama Marijana, posebna zahvalnost i naravno čućemo se. Nema na čemu, samo da vas zamolim da vidite s direktorkom kad nema previše obaveza, ja i dalje stojim na raspolaganju, da sednemo, da pred javnosti kažemo njenu istinu i onu istinu koja je prava istina, istina što se tiče budžeta opštine. Što se tiče doma zdravlja, poslovanja, aktuelne situacije, ova tema je zanimljiva i za predsjednika opštine i on je uvek raspoložen i voljan. Tokom novembra će biti još jedna emisija otvorena o svemu sa predsjednikom opštine i verujte, obećavam da ćemo otvoriti i temu doma zdravlja. Hvala vam puno.